Ajde, zdravo živo. Zdravo živo. Ako može nešto da se napije? Ne može da se napiješ. Može nešto da ispiješ. Dobro da ispiju nešto ako može. I to i ne može. Ako nesi vakciniran. Vakciniran sam. Sigurno? 2 doze. Kam da vidu? Sertifikat? Pa da. Odmah. Znaš bebe, ti ja svako sabajlje dovaljam kafe piju tu i. Ale sve je to u redu, ja te znam stvarno dovalja svako sabajlje piješ kafe, ama ako može sertifikat. Pa ne može da ga najdu sad da sam ga zapravio doma. To traži bar ni malko, ajde. Tražim, a nema ga. Pa dobro, znaš be, ne samo kafe i čorbu jedu svak dan tu je majko. Ale sve se važi i za čorbu, znam škembe čorbu jedeš, ama ako ne ga najdeš svega sertifikat, ništa ne pravi. Bebe, imam zdravstveno. Ne, to ne se važi. Znači nema ga, ne li? Pa nema ga. Ja se stvarno izvinjavam, ama nema da može. Ама забравio sam ga doma, 100%, kълнути се, знаеш дека ја не лъжу, 2 доze sam primio. Ja te tebe razbiram, ama ewe i ti mene me razbiri. Žimi, majka, ako dojde nekoja si inspekcija, državna li je, privatna li je, ako me načeka mene, ti da nemaš sertifikat. Prvo, mene ke me kazni. Drugo, će ga kazni gazdu, mene mi je za gazdu, razbiraš. I treće, će go zatvori kafanu, tako neki piješ kafu. Моримуко, па не, дома sam забрија, дај не ли може сак некако, дај ми па следеќи пут ќе го понесу, што да ми кажу? Може, ама да направим проверку. Како проверка? Ajde, oslobodi levu ruku, tamo li si vakciniran? Да, у леву руку, знам се нормално. Ево, дека. Evo to je. Klesak. И сега? Za mene, ti nesi vakciniran. Da ne sporimo za gazdu. Izvini. Hajde se.